Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Količina sastojaka koja je potrebna bit će napisana ispod u opisu videa. Za početak je najbolje da margarin izvadite par sati ranije tako da on odstoji na sobnoj temperaturi i samim tim će omekšati i bit će vam lakše da umesite testo. Margarin samo ovako kratko viljuškom promešajte, a možete ga umutiti i mikserom i zatim ćemo u njega dodati jogurt i jedno celo jaje i jednu belance. Nakon toga ćemo dodati postepeno brašno, zatim dodajemo prašak za pecivo i so, nakon toga ide sir i na kraju dodajemo preostalu količinu brašna. Umesit ćemo testo koje će se i dalje onako pomalo lepiti za ruke, ali ono tako treba da bude. Kada umesimo testo, ostavit ćemo ga samo nekih 20 minuta na sobnoj temperaturi da odstoji. A ukoliko još uvek niste, ja želim da vas pozovem da me zapratite na mom YouTube kanalu i time mi date podršku za dalji rad. Nakon što je testo odstojalo, kratko ću ga premesiti na radnoj površini i zatim ću ga razvući oklagijom na debljinu oko 7 do 8 mm. Ukoliko volite, možete ostaviti i deblje i zatim ću nožem seći testo na štanglice, a vi ukoliko volite možete vaditi i čašom kružiće ili seći neke druge oblike. Kada sve to lepo isečem, u tom trenutku ću uključiti rernu, tamo dok se rerna zagreje, testo će odstojati tih nekih 10 minuta na radnoj površini i zatim ćemo jedno žumance koje nam je ostalo pomešati sa 3 kašike ulja i premazati svaki štapić i na kraju posuti susamom. Rerna je uključena na 180 stepeni i ovi štapići se peku oko 20 minuta. Sve ove krajeve koje sečem kao višak, koji su mi nepravilni, njih ću na kraju ponovo premesiti, razvući oklagijom i takođe iseći na štanglice, tako da od ovog testa nema ostataka.
kada su se štapići ispekli izgledaju ovako, izblago su hrskavi, a unutra su ostali meki. Nadam se da će vam se dopasti. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednom videu.